U ovom videu bavimo se stvarima koje nikako ne treba raditi nakon treninga. Ja sve više vidim da ljudi rade stvari koje realno ne vode ka njihovim ciljevima, mada toga nisu ni svjesni, i onda da bi to izbjegli, barem za ovu našu ekipu, želimo da malo popričamo o tim stvarima i da jednostavno onda to ne radimo, nego da idemo u onom pravcu u kom želimo. Ujedno, danas radimo trening čučnje i pretklona, evo nas ovdje na Dorćolu u Smart Coach sali, tako da družimo se danas i pričamo o ove važne stvari. Pretplati se na kanal. To je to. Prvo ide nabače, sljedeća serija je radna, onda ćemo da krenemo da pričamo o ovim stvarima malo aktivnije. Ja znam da nije svima lako da optimizuju svoje rutine, pogotovo nakon treninga. Znači, ono, stigo si da istreniraš, eventualno da pojedeš nešto dobro još sad kao treba da radiš nešto i posle treninga, ali definitivno samo time što znaš šta ne treba da radiš, čemu ne treba da težiš, vjerojatno da možeš malo da napreduješ. Zato sam u fazonu pravimo ovaj video, mislim da je jako važno. A još malo da dodamo pa da vidimo na čemu smo. Koliko sam sad zahvalan na svakom pokretu. Pričao sam vam u prethodnim videima da sam skoro slomio 6 rebara. U tom trenutku sam se osjećao kao pečenje kad posluže na slavi. Ono, malo rebarca, malo otkrtine, malo ovo, malo ono. I od tog trenutka, pošto sam u tom trenutku mogao realno samo da hodam i to sa velikim bolom, sve vreme kako otključavam neku novu stvar, ono, sjećao se kad sam mogao kettlebell swing sa 16 kila. To je bilo ludilo. Toliko sam zahvalan i toliko osjećam koliko je u stvari dar moći da se krećeš, da nemaš bolove, da si zdrav, da je sve okej. Ne želim nikad to da izgubim i uvijek osvješćujem to, a realno i vama pričam. Ovo ide dobro, moći će još 10 kila gore bez da se mučimo. Ide ovo, brza šipka, to mi se sviđa. Prva stvar o kojoj treba da pričamo, koju ne treba realno raditi posle treninga, su hladna voda, hladni tuševi i tako dalje. To su stvari o kojima ja stalno pričam, koje mnogo gotivim, ali pogotovo ako ti je cilj hipertrofija, realno ne treba se tuširaš hladnom vodom, ne treba da se pogotovo potapaš u hladnu vodu. I opet, to je jedna strana nauke. Sa druge strane, u praksi treba da znamo da ono premier ligaški klubovi stalno potapaju svoje fudbalere odmah posle utakmica, da se na crossfit igrama uvijek ljudi potapaju posle vodova, jel tako, u ledenu vodu. Imamo i sa jedne i sa druge strane za i protiv, ali opet ono što je nauka dokazala, u što smo 100% sigurni, treningu za hipertrofiju ne prija hladna voda. Ja bih dakle rekao, ujutru čim ustaneš, ubaciš se u led, onda se zagreješ nekom onako umerenom aktivnošću, zato što to samo po sebi podiže nivo testosterona, a posle treninga neka topla voda, to može da ti znači, možda čak i sauna. Verujem da je to neki recept koji verovatno nikom neće smetati, neće ga uskratiti ni za šta. Eto, gotovo sa nabačajem. Kad razmišljam o ovoj hladnoj vodi posle treninga, ja u stvari mislim da ona mnogo više prija tetivama. Kad razmisliš o tetivama, one baš dobijaju malo cirkulacije, malo krvi, teže se oporavljaju i onda ono, kad ih potopiš u ladno, skupi se. Ali u svakom slučaju, mišići dobijaju dosta krvi. Bolje je da je toplo, da je široko i onda imaju još više krvi, jel tako? Idemo sad na čučanje i pričamo dalje. Druga stvar koju realno treba izbjegavati posle treninga je gladovanje. Ja sve više vidim da ljudi žure negde posle treninga i da zaborave da jedu ili samo popiju protein koji u suštini vrlo brzo prođe kroz nas. Deo toga se iskoristi, ali opet to nije dovoljno. Nama šećer posle treninga u krvi dosta pada i treba nam nešto uravnoteženo, nešto što se malo sporije apsorbuje, da to sve lepo izravna, da to bude kako treba i opet naravno nutrijenti. Nekada je važila ona priča da ako pola sata posle treninga ne popiješ protein, bacio si ceo trening, to više ne važi. Dakle, to nema veze sa životom. Proteina treba da uneseš dovoljno na dnevnom nivou, pričamo stalno jeli gram i po do 2 grama po kilogramu dnevno, a posle treninga dosta nam je potrebniji taj šećer da nadoknadimo glikogen, da opet nemamo treskavicu posle treninga i pogotovo hidratacija. Znači, voda i so. Ne ono gruneš 3 litra vode odjednom, nego slana hrana, može so posle treninga, magnezijum posle treninga, dobra priča, i voda koja će za to da se veže, a vezat će se i taj šećer pa će da nadoknadi glikogen. To je ta igra sa vodom.
Još jedna stvar vezana za taj post-workout meal, taj obrok posle treninga. Godinama, decenijama je važilo ono da telo ne može da apsorbuje više od 30 do 35 grama proteina posle treninga, kao to je neki maksimum za bilo koga i sve ostalo će ne znam gde da ode. Međutim, skoro je urađena studija sa 0 grama posle treninga, znači placebo, 25 grama i 100 grama proteina posle treninga i dokazano je da je anabolički efekat sa 100 grama mnogo veći. Tako da u tom obroku posle treninga ima možda logike da popiješ i protein i da jedeš i da se natrpaš onako, možda ne polovinom svog dnevnog unosa proteina, ali onako dosta. U zadnje vreme to radim, dobio sam i 5-6 kila, da li je zbog toga? Verovatno nije. Sljedeća stvar, kako nije dobro gladovati posle treninga, nije dobro natovariti se hranom, pogotovo ne junk hranom, pogotovo ne ono brdo prostih šećera, brdo transmasti i tako dalje. To nije nešto što želimo da unesemo u svoj sistem, pre svega zato što realno mnogo je lako na taj način da napraviš ono preveliki unos na dnevnom nivou, da se gojiš, da ne postižeš rezultate, a i ta velika količina masti dosta uspori realno apsorpciju nutrijenata, tako da ne bi trebalo preterivati s tim. Opet, ako želiš da se nagradiš posle treninga, šećerni junk je možda i najbolja opcija. Znaš, pola sata pre, pola sata posle treninga, taj šećer će verovatno da se sagori, ali da li ja preporučujem junk ili ne? Da, samo u situacijama kad znaš zašto to radiš, znaš tačno šta ćeš da jedeš i znaš koliko ćeš da pojedeš. Da ne preteruješ, brate, nije to sad kao lopata i udare. Cheat meal, kao, razumeš, tovarim se i sve snage. Nije baš tako. E da, kad sam pričao ovo sa mastima, nisam hteo da ispričam onu bodybuildersku priču da posle treninga moraš da jedeš samo proteine i ugljene hidrate. Naprotiv, nauka je rekla da možemo da jedemo i masti posle treninga, ali opet ne transmasti, ne u ogromnim količinama. Fora sa tim je u stvari što se taj obrok, tačnije apsorpcija tog obroka, kada imaš dosta masti, mnogo usporava. A opet sa nekom umerenom količinom, pogotovo nekih dobrih masti koje su nam korisne iz drugih razloga, to je okej, jel tako? Samo nam je opet, da kažemo, bitno da dobijemo nutrijente na vreme, a ne da bude treskavica kao ja sada. Sad ide ono omiljeno cirkanje posle treninga, znaš ono, idemo na pivo dva zato što smo mi to sve potrošili, mi smo to zaslužili, a u stvari to pivo verovatno da nema gore stvari, alkohol je diuretik, ajde pivo najmanje, ali u suštini i pivo je diuretika, pogotovo sve ove ostale žestine i sve to, a diuretik nam najmanje treba u trenutku kad nam je voda najpotrebnija u sistemu, to je prva stvar. Drugo, te prazne kalorije, ti prazni šećeri sigurno nisu nešto dobro što možeš da iskoristiš za sebe, da nadoknadiš nutrijente koje si izgubio treningom, to sigurno nije to, a i samo stvaranje takve navike, kao ajmo sad na trening pa idemo na pivo zato što smo zaslužili, mislim da je to totalno pogrešno i ono, ako to radiš baš ponekad, okej, to je merak, ako stvaraš tu naviku sigurno radiš pogrešnu stvar, ali to ovo nisam ni morao da ispričam, realno. Pa, još jedna stvar u vezi tog alkohola posle treninga, on sigurno doprinosi lučenju dosta kortizola, dosta hormona stresa i trening to radi, to ti sigurno ne treba. Realno, ako želiš da uđeš u oporavak, to je sigurno prava stvar. A za one koji žele da smršaju, takođe, posle treninga, kada bi telo trebalo da krene da topi masti, da bi nadoknadilo jeli, te nutrijente, ti ćeš da mu prvo daš zadatak da mora da izbaci alkohol iz sistema, a tek onda da krene da topi masti. Evo ga, brate, kraj treninga. Zaslužio sam ovaj gristejn. Dobra priča. Živjeli? Još jedna stvar koju sigurno treba da spomenemo je neaktivnost. Baš je česta pojava da ljudi žure, ono, imaju hiljadu stvari da završe i onda čim završiš trening sedneš, prekrstiš noge i ostaneš tako više sati i onda, vrate, kad ustaneš, ako nemaš štake, to je ono... U svakom slučaju, dobro je ostaviti jedno 15-20 minuta minimum posle treninga za neku aktivnost laganu koja će da pospeši cirkulaciju, znači šetanje, bicikl, nešto slično, ono, možeš da se razmrdavaš, možeš da radiš čak
čak i neko aktivno istezanje, ali to je nešto što sigurno doprinosi oporavku, sigurno doprinosi cirkulaciji krvi koja ti treba i za druge stvari, osim oporavka. I realno, obzirom da sam seo, to je nešto što ću sad da radim. Dobar si, mali. Aj, pretvori se u bajs, ba to. Opala, to je to. E, dobro je kad možeš, brate, onaj ko montira, on je car, razumeš? Može on da bude car koliki hoće, brate, mali, razumeš? Ali ja sam realno onaj koji se najviše druži sa montažerom. Posljednja stvar o kojoj želim da pričamo je san. Adekvatan san posle treninga. Ne odmah posle treninga, odmah legneš da spavaš, ne treba ni to da radiš, mora da se spusti malo taj stres i sve ostalo. Ali realno, mnogi misle da mogu, brate, taj nedostatak sna da nadoknade nekim drugim stvarima, ajde da ne pričamo sad, legalni, ilegalni i tako dalje, a u stvari kad bih morao da izdvojim samo jednu stvar koja je ono najzaslužnija i za napredak, i za zdravlje, i za dobro raspoloženje, i za normalno funkcionisanje celog sistema, što smo u stvari mi, rekao bih, dobar, adekvatan san. Da li hoćeš da gradiš mišiće, da li hoćeš da mršaviš, da li hoćeš da budeš zdrav čovjek, samo moraš da spavaš u dovoljnim količinama i moraš da spavaš kvalitetno. Tako da u suštini, ukoliko ne spavaš dobro, potrudiš se pre svega da spavaš dobro, a tek onda da treniraš, realno, toliko. Ali naravno, i kad vezujemo ovo za trening, to je to, realno, najvažnija stvar. I za kraj ove priče, ajde da malo sumiramo, ali iz jednog drugog ugla. Ne da pričamo šta ne treba, jer kao, znamo sad šta ne treba, ali šta treba. Dakle, osim kvalitetnog sna, koji je osnova oporavka, hoćemo da se dobro najedemo proteina. 1,5 do 2 grama proteina, taj obrok posle treninga, znači može da dođe i posle 2 sata nakon treninga, ali treba da bude dobar proteinski obrok. Treba da se dobro hidriramo i da zapamtimo ono da nećemo da pijemo puno vode, nego da ćemo da pijemo vodu umereno i da ćemo da jedemo slano i da će magnezijum također dosta nam pomogne. Hoćemo naravno i da se krećemo, zato što je kretanje osnova cirkulacije, cirkulacija osnova zdravlja i oporavka, to nam je vrlo bitno. I naravno da spavamo kvalitetno. A što se tuširanja tiče, složili smo se ja i ja da ćemo toplom vodom da se tuširamo posle treninga, a da ćemo svaki dan u svom životu da počnemo ledenom vodom, zato što posle toga nikad više u životu nećeš reći, znaš ono, mrzi me ovo, ne mogu da se cimam, ajde ti ustani i to više ne postoji. Dan počinjemo sa najtežom stvari koja realno stvara najviše otpora, a onda je sve lako, brate. To je to od ovog videa, drugari, pretplatite se na kanal i vidimo se ovih dana. Tako, aj ćao.